Projekat za jedinstveni novi vid obrazovanja realizuje predškolska ustanova Zrenjanin u saradnji sa partnerima iz Rumunije u okviru Interreg IPA programa prekogranične saradnje. Projekat će trajati 2 godine, znači od 23. aprila ove godine kada je počeo projekat do 21. aprila 2023. Cilj projekta je, kao što vidite, za jedinstveni novi edukativni dizajn. Mi smatramo da možemo da napravimo novi modul obrazovanja u predškolskoj ustanovi i uopšte u predškolstvu i da budemo primer drugim predškolskim ustanovama. Projekat je zaista velik, kompleksan i podrazumeva velik obuhvat. 700 dece će biti obuhvaćeno direktno, 2.500 dece indirektno, to vam je i 2.500 roditelja. Takođe deca u Rumuniji, studenti u Vršcu, studenti u Rumuniji, jedna ogromna target grupa. Mi ćemo u okviru projekta dobiti gotovo celu digitalnu štampariju. Ta štamparija će objavljivati redovno almanahe onoga što naši vaspitači rade i moći ćemo to da šaljemo našim koleginicama kako bi oni mogli da vide nove uzorke. Ovakvi projekti mogu pomoći zajednici u celini, pogotovo ako se podigne kapacitet ustanove da obrazuje decu na najranijem uzrastu. Tada se može očekivati da postignu mnogo bolje rezultate kada odu u školu. 70 radionica će biti realizovano u okviru projekta. Takođe, obrazovaće se vaspitači. Uloga Visoke škole u Vršcu je višestruka s obzirom na složenost projekta. S jedne strane, kandidati iz Zrenjanina, zaposleni vaspitači, će se doškolavati i nastavit će svoje školovanje na Visokoj strukovnoj školi u Vršcu ili kroz osnovne studije ili kroz master studije u zavisnosti od njihovih potreba, a s druge strane novoformirani centar za metodička istraživanja će obezbediti okvir za razvoj inovativnih metoda rada sa decom predškolskog uzrasta. Naravno, te aktivnosti će se odvijati u partnerstvu, odnosno prekogranična saradnja između Srbije i Rumunije. Grad Zrenjanin podržava projekte i ustanove, pogotovo one koje rade sa decom. Zrenjanin je vrlo svestan važnosti sprovođenja projekata prekogranične saradnje, a posebnu podršku ćemo uvek pružiti onim ustanovama koje rade sa decom i trude se da stvore što bolje uslove za rad sa decom, a posebno kada je u pitanju jedan ovakav projekat koji se odnosi na inkluzivno, ajde nazovimo ga, vaspitanje i obrazovanje. I u okviru naših nadležnosti mi ćemo predškolskoj ustanovi pružiti podršku, naravno svesni činjenice da tim same predškolske ustanove jeste zaista stručan, poznaje već same procedure realizovanja projekata prekogranične saradnje i uz puno poverenje verujemo da ćemo dobiti jedan dobar rezultat, posebno što nabavljamo kroz ovaj projekat, odnosno predškolska ustanova će nabaviti deo didaktičkog materijala i deo materijala koji možemo nazvati ne materijala nego opreme koji možemo nazvati inovativnim i samim tim unaprediti i svoj rad, ali ono što je još bitnije unaprediti mogućnosti za realizaciju svojih programa u predškolskoj ustanovi. Vrednost projekta iznosi 623.000 evra. U prekograničnoj saradnji učestvuje predškolska ustanova Zrenjanin sa partnerima iz Rumunije, organizacijom Kreativno istraživanje iz Rešice i Osmih deteta iz Temišvara. Sa njima je održan online sastanak i konferencija za medije.